Dragi gledalci, dobro vam večer. Lepo što ste i večera sa nama, a upravo počinje 38. slagalica u 107. ciklusu. Nadamo se da ćete i večeras uživati i učestvovati zajedno sa našim takmičarima u našim igrama. Kad smo već kod takmičara, došao je moment da vam ih predstavimo. Ako ste pratili slagalicu prethodnih dana, onda njega poznajete na poziciji plavog takmičara večera sa nama Aleksandar Cvrkotić. Dobroveče. Dobroveče. Jeste dobro? Odlično. Šesta emisija, sve sigurniji i sigurniji, je li tako? Tako je, tako je. Dobro, hoće li biti šest pobjeda, sedam pobjeda, šta kažete? Ne znam. Ne znate još uvijek? Igraćemo se pa ćemo vidjeti. Ono što znamo je da idete u četvrt finale i vi sada možete da se opustite, Aleksandre. Mnogo sreće večeras. Zahvaljujem. Njegov protivnik, u ovom slučaju to je protivnica Danica Miladinović na poziciji crvenog takmičara večera sa nama. Dobroveče, Danice. Dobroveče. Jeste dobro? Jesam, hvala. Hoćete da nam se predstavite ukratko, da vas malo upoznaju naši gledalci? Imam 34 godine, profesor španskog jezika i dolazim iz Velikog Polja kod Obrenovca. Ko vas gleda? Osim sugrađana? Pre svega roditelji, svekar i moj suprug Nenad, koje pozdravljam ovom prilikom, i naravno svi dragi ljudi koje poznajem. Je li veća trema zbog supruga ili zbog svekra? Ne zna se. Ne zna se, dobro. Svi su oni sigurno već ponosni na vas čim ste vi došli ovdje kod nas. Ja vam želim mnogo sreće, Danice. Hvala vam, hvala. Eto, videli ste naš takmičarski par za večeras. Mi idemo odmah na prvu igru i kao što ste navikli, to je slagalica. Na potezu Aleksandar u slagalici, dakle on prvi bira slova i da vidimo koja su, Aleksandre. Stop. Stop. Slova su K, A. Stop. Stop. I, P. Stop. Stop. S, N. Stop. Stop. U, T. Stop. Stop. V, O. Stop. Stop. L, O. Vreme. I vreme nam je isteklo da vidimo ko ima dužu reč. Aleksandre, prijavljujete reč od... Od sedam slova. A vi? Devet. Da vas čujem. Pokisnulo. Pokisnulo, devet slova. Nažalost, ne možemo da priznamo, Danice, vašu reč. Kaže se pokislo. Da čujemo vašu reč. Okovati. Okovati. Sedam slova. A naša reč ovoga puta ima 11 slova. I to je reč pustolovina. Niste osvojili poene u prvom delu igre, ali evo nove šanse. Za poene vi birate, Danice. Hvala. Stop, stop. Evo i slova. I, B. Stop, stop. A, T. Stop, stop. Z, E. Stop, stop. V, L. Stop, stop. I, Đ. Stop. I, N. Vreme. Vreme nam je isteklo. Danica, imate reč od? Osam. Osam. A vi, Aleksandre? Šest. Da vas čujemo. Izliveni. Izliveni. Osam. Vaša? Lavina. Dobro.
A naša reč ovoga puta ima 11 slova i to je reč izbleđivati. Naši takmičari su se lepo snašli u prvoj igri za večeras, a da vidimo kako će se snaći u igri Moj broj. Za početak, vi birate, Aleksandre? Stop, stop, stop. 88. Stop. Možete koristiti brojeve 1, 8. Stop. 2, 8. Stop. 20. I 50. Vreme. Imam tačan broj. Možemo da prekinemo. Dakle, naši takmičari su došli do tačnog broja. Čini mi se da nije bilo teško. Aleksandre, sada ćete nam vi reći. Otvorena zagrada. 8 plus 2 plus 1. Zatvorena zagrada puta 8. To vam je 10 poena. Mi smo računali na isti način. Evo i drugog dela igre Moj broj za večeras. Izvolite, birate Danice. Stop, stop, stop. 703 tražimo. Stop. Možete koristiti brojeve 6, 4, 8, 7, 20 i 100. Vreme. Vreme nam je isteklo da vidimo da li su sada naši takmičari uspeli da dođu do tačnog broja Danice. 704. A vi? Tačan broj. Samo moment. Izvolite. 6 puta 4 podeljeno sa 8 plus 7 puta 100. To je to. Mi smo računali na isti način. I nastavljamo večerašnje takmičenje igrom korak po korak. Prvi je sada za vas, Aleksandre, i glasi. Imaju svoj sjaj. Zvezde. Ne već. Cipele. Ne, idemo dalje. Imaju svoju šminku. Izvolite. Dalje. A vi? Dalje. Evo trećeg za večeras. Mogu biti pune. Usne. 21 poen dobijate u igri korak po korak. Da otkrijemo ostale korake, jesu usne, Aleksandri. Mogu biti neme, imaju svoju harmoniku, mogu se razvući u osmeh i darovati poljubac, usne. I brzo prelazimo na vaš deo Danice. Prvi korak za vas glasi. Dala je ime jednoj porodici. Danice? Dalje. Aleksandre? Dalje. Evo drugog. Ima svoj omot. Milka? Ne, već. Dalje. Evo trećeg. Može biti zelena. Izvolite. Dalje. A vi? Dalje. Četvrti korak glasi. Ima svoje zrna. Boranija? Ne, već. Dalje. Evo narednog. U njoj se nađe bob. Danice? Mahuna. Jeste. Mahuna, 9 poena dobijate Danice. Da otkrijemo poslednje dva koraka. Ali i sočivo, graša, pasulj. I to je vrsta ploda duguljastog oblika sa semenkama u omotaču mahuna.
I sada je moment kada samo na kratko stajemo da vidimo rezultat u prve tri igre. Dakle, rezultat do sada glasi 48 poena za Aleksandra, a 17 za Danicu. Aleksandre, ovih dana je bio malo lošiji rezultat u prvim igrama, a sada ste zaista dobri. Jeste zadovoljni? Danas sam inspirisan. Je li to znači da ste uspeli da ispravite ono što ste želeli u svom takmičenju? Znači da je koncentracija poboljšana i da je umor nestao. I samo nastavite tako sa koncentracijom, ja vas molim. Može? Može. Mnogo sreće u nastavku takmičenja. Danice, šta je s vama? Malo još da se opustim i bit će okej. Ajte odmah od sledeće igre. Eto, znali ste tačan odgovor, a sve polako, pa nesigurno, slobodno recite odgovor. Nadam se. Samo u ko zna zna, oduzimam u poene. Sve ostalo možete da nagađate, nije problem. Mnogo sreće u nastavku takmičenja. Hvala. Eto, poštovani gledalci, čuli ste naše takmičare i njihove utiske do sada. Idemo na sledeću igru, a to je skočko. I igru skočko, naravno, počinje Aleksandar. Izvolite. Skočko, skočko, zvezda, zvezda. Da vidim. Jedan pogođen. 4 zvezde. Ništa. Skočko i 3 trefa. Jedan pogođen. Skočko i 3 pika. 2 pogođena. Skočko, pik, karo, karo. 3 pogođene, jedan nije na mestu. Skočko, karo, pik, herc. Da li je ovo kombinacija koju mi tražimo? Ne. Danice? Skočko, karo, herc, pik. Da li je ovo naša kombinacija? Ne. Za malo skočko, herc, pik, karo. Ali evo, idemo odmah na vaš deo igre. Danice, može prva kombinacija? Može. Skočko, skočko, tref, tref. Jedan pogođen. Skočko, 3 pika. 2 pogođena. Skočko, pik, herc, herc. 2 pogođena, jedan nije na mestu. Skočko, karo, pik, karo. I karo. Jedan pogođen. Herc, karo, pardon, herc, pik, pik, zvezda. 3 pogođena. Dakle, imate 3, fali vam. Samo još jedan. Da, trenutak, molim se. Skočko, pik, pik, zvezda. Ne. Aleksandri? Skočko, pik, zvezda, zvezda. Da vidimo našu kombinaciju. Herc, 2 pika i tref. I, nažalost, u igri skočku nije bilo poena, ali zato će ih, nadamo se, a i sasvim sigurno, biti u igri. Ko zna, zna. Počinjemo od ovog pitanja. Koju reč grčkog porekla koristimo u značenju pravopis? Danice? Ortografija. Tako je. Idemo dalje. U kojoj se američkoj državi nalazi muzej rock'n'rolla? Izvolite. U Tennessee. U Clevelandu. Idemo na treće pitanje. Kako se naziva prava koja deli ugao na 2 podudarna ugla? Šta kaže Aleksandar? Simetrala. Simetrala ili osa simetrije, tako je. Idemo na četvrto. Trg Oriente je znamenitost koje evropske prestonice? I ja sam mislila, ovo će Danica znati. Madrid. Idemo dalje. Kako se nazivaju vratne arterije? Tačan odgovor je karotide. Idemo odmah na šesto. Ono glasi, Miloš Stojičević Pocerac je velikan kog ratnog sukoba.
Ovo zna Aleksandar. Prvog srpskog ustanka. Tako je, idemo na sedmo. Koji se književni časopis krije iza skraćenice SKG? Aleksandar kaže... Srpski književni glas. Tako je, idemo dalje. Glavnu ulogu u pozorišnoj predstavi Velika drama Siniše Kovačevića na sceni Narodnog pozorišta igra... Igra Vuk Kostić, evo devetog. Kako se nazivaju zvezdani sistemi u Vasioni? Izvolite. Galaksije. Tako je. Evo poslednjeg pitanja. U kom se gradu nalazi stadion Karađorđev park? Nalazi se u? Novom Sadu. Ne, tačan odgovor je u Zrenjaninu. I vreme je da zaigram u poslednju igru za večeras, a to su asocijacije. Izvolite. B1. B1. Atentator. Pod B princip. Ne. Ko je vaše? B3. Krilni. Dalje. Idemo dalje, Aleksandre. B2. Agresor. Pod B napadač. Tako je. A konačno možda? Dalje. Idemo dalje, Danice. A2. Narodno? Pod A, pozorište. Nije, idemo na vaš deo igre, Aleksandre. A3. Krug. Kolo, pod A. Kolo, napadač. Dalje. Vaše polje je? V3. Top. Da nije konačno fudbal. Nije. Idemo na vaš deo. V4. Gambit. Pod V šah. Šah, kolo, napadač. Dalje. Danice. G3. G3. Sastav. Dalje. Ko je vaše? G4. Alternativni. Pod G-band. Ne. Danice. G2. Fond. Konačno možda... Lovac. Ne. G1. Ono što je ostalo, točak. Dalje. Danice. Kolona G, konačno. Struja pod G. Ne. Dalje. Aleksandar, odmah dalje. Danice. Da probate vi, Aleksandre. Dalje. A vi? Kralj. Ne. Aleksandre? Dalje, dalje. Dobro, vreme nam je isteklo. Rešenje kolone G rezervni, konačno rešenje igrač. Igrač u kolu, igrač napadač u nekim sportovima, igrač šaha i rezervni igrač. I da vidimo da li će naši takmičari imati više sreće sa narednom asocijacijom. Sigurno počinje Danica. Izvolite. B3. B3. Jod. Dalje. Izvolite. Ja, B2. Italija? Italija je od? Pod B, I. I? Konačno možda? Prvi. Kako? Prvi. Ne. Birate vi? A3. Pristanište? Luka pod A. Ne. A2. Luka. Pod A brod. Ne. Danice? A4. Suvi? Dok. Dok i možda konačno... Veznik. Veznik, naravno, Danice. Rešenje kolone V reč, rešenje kolone G sastav, konačno rešenje veznik. Dok je vremenski, a i sastavni veznik. I veznik je vrsta reči. I u večerašnjoj slagalici 6 igara i sada da vidimo ukupni rezultat naših takmičara. 97 poena večera su osvojio Aleksandar, a Danica 52. Aleksandre... Kakvi su utisci današnje igre? Bila je zanimljiva partija i zadovoljan sam svojom igrom. Dobro, toliko. Toliko. Dobro, vidimo se sutra u vašoj sedmoj. Dakle, ne možete u pretakmičenju imati više od 7 pobjeda. Ako i sutra pobedite, idete direktno u četvrtfinale. Lepo se odmorite, vidimo se sutra. Zahvaljujem.
Danice, jeste preživeli? Jesam, jesam, bilo je lepo. Lepo, utisci? Da, vrlo sam zadovoljna i čast mi je bila da učestvujem u slagalici i zaista mi je drago što ste me pozvali. I ako dozvolite, htjela bih da posvetim ovo svoje učešće moje dragoj profesorki Milki Canić, koja je bila vaš supervizor, a manji broj ljudi zna da je bila divan pedagog i nastavnik. Da, meni je žao što više ljudi to ne zna. Bila je divan pedagog i nastavnik, to vi znate, mi znamo da je bila divan čovek. Hvala vam što ste posvetili svoje učešće njoj. Svakako dobijate od izdavačke kuće Promete iz Novog Sada ove rečnike, srpsko-engleski i englesko-srpski. Hvala vam još jednom, vidimo se u nekom novom ciklusu. Hvala vama. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve od ekipe TV Slagalice za večeras. Mi vas naravno očekujemo sutra u istom terminu. Sve najbolje, prijetno.